Pričali smo skoro ja i Panda u emisiji. Dobro. Prvo je on rekao u jednoj emisiji kao, je li moguće da će Deki postati od najvoljenijeg do najomraženijeg, znaš? I ja sam bio tu u fazonu kao, pa zašto tako misli, jer ono, jes malo bliži sa Dalilom, ali kao, ajde što je okej, ne mora da znači ništa. Međutim, to je već sad prešlo. E, moram da primetim pre nego što pitam Akija, ali stvarno i gledalci dok su nazvali uporedi pre mesec dana i sad, na primer, mnogo su ga više hvalili, mnogo su ga više sažaljevali, mnogo su bili ogorčeni na Dalilu, sad onako pomešano je, nije baš svaki poziv isti. Ja iskreno mislim, iako su mnogi pričali kao, e, ako se on pomiri sa Dalilom, ja više ga kao neću podržavati, da niko nije to baš vjerovao da se može desiti. To je više bilo ono kao, znaš, eto, kad bi se to desilo, to je jedini razlog da prestane ga podržavam, pored svega što da se to... Nas su više puta slušali šta mi mislimo o tome i komentarišemo i kad treba i kad ne treba. Šta ti misliš o svemu tome, Dejan, Dalila, eto, možeš odmah nadovezati i Cara i Maju svu tu priču kao četvorku koju... Pa koja drži ono glavni dio realitija sad? Ajde prvo, Cara i Maju. Mislim, meni tu odnos generalno nije jasan uopšte. Nije ni njima ako ti je lako. Pa mislim, kapiram, da. Ne razumem šta je njima u mozgovima i na koji način uopšte funkcionišu. Zašto zakačim da u jednom trenutku ona njega mlati tamo, znači onako baš žešće, pa onda se on dere na nju i onda... To se pet minuta su legli u krevet, maze se i nače ljubav na svetu. Takve je rituali imala ona i prošla sezona i preprošla je sa Janjušem. Pa su mnogi mislili možda je sad do Janjuša, znaš. Izgleda da nije do Janjuša. Ali možda i nije. To je do tog nekog petog mesta. To je iz iskustva nešto kao... Nije, šalim se malo, pošto je pomenuo malo pre. A što se tiče Dejana i Dalile... Mislim, iskreno ne znam. U onom trenutku ja sam bio na njegovoj strani. Sad mislim da mnogo toga gubi u ovom trenutku. Kako se tebi čini? Da li on još uvijek održava to neko poštovanje prema njoj ili misliš da bi on vrlo lako mogao preći na tu stranu? To je što se kaže, pasti na ženske suze i oprosti joj sve, pa čak i tu prevaru. E, samo da se nadovežem na to. Da li si primetio za ovih par meseci da je Dalila bila slađa, mirnija, onako, znaš? Super, sve... Čak su bili, što meni nije bilo toliko, ali kao one slatke, simpatične svađe su imali, znaš, kao ona njega. Da, pa ona tiha, mirna, nasmena, boga mi, mi smo navikli opasno, na nju opasno. Izvini, sad možeš... Ništa, pokušam da se setim šta mi pitao. Šta je pitao? Mogu li se pomiriti? Da, pa generalno to je reality. Ja sam učestvovao u realityu i mnoge stvari se tamo i ne rade onako kako ti zapravo misliš, niti kako osjećaš, radiš zbog nekih drugih stvari, pa i zbog publike. Tako da, mislim, kapiram da Dejan ne radi ovo zbog publike, jer ti me ugubi. Zbog publike bi drugačije, mislim, radio. Da, da. A ko zna, možda u njegovoj glavi on misli da to radi, ako radi. Mada, da li bi evo i zbog publike? Vidi, iskreno ti kažem. Ali oni su ipak bili 5 godina u braku. Da. I od toga su bili 4 godine po realitima. 6, ne znam koliko već su godina. Tako da to su mnogo, mnogo, mnogo iskusni igrači i to ne može da se komentariše. E, misliš da je moguće to što ljudi sumnjuju da su imali dogovor? Pa ne, mislim, pazi, ta neka opcija sigurno postoji negde. Ali, mislim, treba imati ozbiljan želudac za takve stvari i uraditi na taj način, mislim, da... Ne znam, ako jeste svaka časa. Ja stvarno ne znam. Ja mogu vjerovati da ljudi pomisle da je dogovor jer u trenutku dok su se kao, dok je bio kao neki flert između Cara i Dalile, pa da neko kaže možda su dogovorili, da se kao neka priča vrti. Međutim, kad se sve to izdešavalo, ko bi pristao na to? Ja ne vidim to niko da može da, znaš, želudac bilo čiji da podnese. Ja mogu da kažem samo da smatram da normalna osoba ne može da učestvuje u takvom dogovoru. To je sigurno. E sad, šta je u njihovim glavama, to niko ne zna. Hvala Bogu, traje i dalje, pa vidjet ćemo šta će biti. Pa tek je počelo, ima još 6 meseci i više. Ali kapiram da će se pomiriti, jer mislim da je ovaj Dejan kao začaran, očaran, nešto se njemu desilo i to je to Dalila i nijedna druga. Jer on je imao prilike, mislim, realno da gledamo, muška sueta je ozbiljna kad ti ego proradi, ako te devojka prevari na nacionalnoj televiziji da te gleda milionski auditorijum. Sigurno će ti proraditi nešto, pritom što su, koliko sam upućen njega, i muvale neke devojke tamo. Da, da. Ako ne, 90% kao... Da, i on prosto po tom pitanju ništa nije uradio, što naravno njemu u tom trenutku je donelo, ajde da gledamo to kao na taj reality način, mnogo bodova, ali ne znam, mislim da sad gubio. Dobro,
Postoji čak i peti element, ali me zanima od ova četiri, pošto došao i Čorba, i tu se sad više ništa ne zna šta će se desiti, mada i Janjuš u neki ugao, znaš, ko zna šta će tu biti više sa Majom i Carem, to sam mislim. Ali kao četvorka je četvorka, kao da. Janjuš mi je malo isključen iz svih tih nekih priča, uopšte nekako nije, očekivao sam da će on biti onako baš u živu. Da li misliš da je on to namjerno izveo ili je prosto Maja odlučila da više ne želi ništa sa njim? Ja mislim da njemu to svakako odgovara. Ne bi se on tu petljao više. Mislim, koliko sam shvatio koliko je bio u fazonu da ga Maja pusti na miru, tako da ne bi on silio tu njemu. Potpuno to ide u korist. E,